I stvarno, znaš, ono, bila parada, prva velika tamo, sad ih je dosta velika, znaš, ali to je bila prva velika. I tu su meni, znaš, ono, ti moji prijatelji koji su to organizovali, sve ono kao, kaj si vidjela, a? To samo u Hrvatskoj tak ima, samo u Hrvatskoj se može tak napraviti, tako veliko. I ono kao, samo u Hrvatskoj, kao, Vi očigledno nikad niste bili u Srbiji. Da vi vidite kako izgleda kad se ljudi okupe. Ima tome, ja mislim, 4 godine. Poveo sam 3 svojih zagrebačkih kolega u Beograd da nastupamo u Zvezdara teatru. I došli smo jako kasno, došli smo pred ponoć. I nećemo sad izlazimo, nego spavanje i ujutru ćemo. I sad kako sam ja, između ostalog i beogradski student, ajde ja ću mojim Zagrebčanima malo da pokažem po gradu. Pa smo išli na Kalemegdan, pa smo išli na Knez Mihajlovu, pa smo malo šetali u ovoj Teraziji, pa smo se vrtali Slarijom. Išli smo na ručak, gde smo išli na ručak? Pa se Kadarliju jebate, znaš. 3 šešira, 2 bela goluba, 3 jelena, nemam pojma, ima toga brojeva koliko hoćeš. Mi smo ručali i posle toga, ajmo sad u hotel. Da se mi pripremimo i sad penjemo se iz Kadarlije, dođemo na njihov najveći trg ispred bivše Savezne skupštine, a tamo demonstracije. Tada opoziciona, sada vrlo vladajuća Srpska napredna stranka, nekih 25.000 ljudi. Ili na srpskom 250.000. Razumeš? A nama hotel odmah preko njih. Sad meni ne pada na pamet da idem okolo. Treba mi pasoš, jebote, da ih obiđem. A pasoš mi u hotelu. I ja rekao, dečki, sve okej. Idemo mi kroz masu. I sve viš njih 3 onako. Ne. A daj, neće biti. Ne. I sad krenu dogovori, izgovori, nagovori, ugovori. Nakon jedno 5 minuta, 10, pravi dogovor, idemo kroz masu, ali se ne zovemo imenima. Znači kako bi rekao, jebe se meni, ja sam Peđa. Drugi je Marko, dakle može proći. 3 je Perica, može i on proći, ali 4 je Domagoj. Al, idemo. I sad, znaš, ali pazi, dakle, ko prati politiku, to su bivši radikali. Sad su naprednjaci. I nije isto. Nije isto. Nema šubara, kokardi, noževa, brada, nema. Svi su u nekim belim majicama, maše zastava, znaš, nije isto. Ja jesam malo u početku krenuo, ono, međutim, znaš, nakon 100 metara, i u jednom trenutku ugledam neki štand, neki deda sa šajkačom, brkovima, narodna nošnja, od drveta neke stvari pravi i ja ono kao, evo što je dobro uopšte. Domagoj, dođi vidjet! Kako sam ja to rekao, viš Domagoja? Srbija! Srbija! Tadiću, pederu, znaš. A ja ovako stojim i shvatim šta sam napravio. Odmah, pazi, odjednom ja osjetim jedno 29 pogleda na sebe. I polako ustajem. Odmah se tu napravio kordon. Od jedno 15 belomajcaša. I ovo ja niskoračko. Odakle ste bre vi?
I sad, njega neću da otkrijem, ali imam ovu dvojicu, znaš, ajde, reko, nisam sam. Okrenem se, a njih dvojica pičaka. Samo su nestali u masi, I sad, to je situacija u kojoj ti osjetiš da ti je život ugrožen. I iz tebe pregovara taj instinkt za preživljavanje. I ja na njegovo pitanje odgovorim pitanjem, odakle ste vi? Ili koji stopa, mi smo iz Čačka. Iz Zagreba. U tom trenutku je to njih toliko zateklo. Nastao je vakuum. Dakle, 5 do 7 sekundi potpuna tišina, oni su ono ko... I ovaj jedan dođe i kaže, dobro bre, nema veze, svi ćemo u Evropu, jebote, ajde. Malo je falilo. Malo je falilo. Drago mi je što ste došli u ovolikom broju, drago mi je što da ima ovoliko žena u publici. Znate ono pravilo, kad si nervozan, zamišljaj publiku bez odeće. Mislim, nemam tremu, ali pomaže. Šalim se, nemam tremu, ljudi, bit ću iskren, usro sam se živ. Nastupam u Skoplju na kraju festivala u svom rodnom gradu, znači usro sam se, ne možete verujete koliko. Usro sam se otprilike kao kad se ja dopisujem sa Ćaletom, to je taj nivo pritiska. Ja sad imam 33 godine, ono vreme da se odvojiš od roditelja i sad izađem kasno u grad, pošaljem tati poruku, tata, dolazim kasno, možda neću doći ni do jutra. A Ćale nedavno kupio Android telefon pa krene. Typing. Pa nestane. Pa typing. 40 minuta. Meni za 40 minuta prođe 40 filmova kroz glavu. Šta će da napiše, sine, zar meni ovo da uradiš, majici da uradiš, nakon svih ovih godina, govno nam nezahvalno, kako si mogao? I posle 40 minuta typinga stigne odgovor, okej. Ej, to nije ni okej, nego je napisao 0K. 40 minuta koncentracije ti to promašiš, čoveče. Nije mi lako, kao što možete primetiti, ja sam iz Skoplja, ali pričam na srpskom. Jeste primetili to? I pritisak mi je otprilike, najveći pritisak, najveći strah za svih ovih 8 godina karijere mi je bio da nastupim u Makedoniji. Zato što ja sam se kao mali odselio odavde. I bio sam, šta ako nastupim u Makedoniji i pričam na srpskom, bit će koji moj ujak što je otišao u Australiju i dođe, gleda kuće i kaže dog, jedi govna, znaš, jebote, dog. Rekao, zajebavaće mi, znaš, i rekao, sad, zvao sam i oca, živi on u Skoplju ovde, rekao, dolazim, nastupam u Skoplju. Ke zboriš na makedonski? A ne, 8 godina radim stand-up na srpskom, nije mi lako, razmišljam tako, mnogo ubav jazik si imam, zašto? Ne, moram da pričam na srpskom, tako mi je lakše, neću da pogrešim, snima se za televiziju, nije lako. Ne, s makedonskim, rekao, dobro, makedonski ću da pričam, nema problem. A Irlija? A Irlija, merak da mi napraviš. Ne Bajram na pamet ugazi, praviš koja džamija, nego je, rekao, sad, da li treba na turskom ili na makedonskom da pričam, jebote, ništa nije jasno. Moj otac nije kao Šekerezada, ali obratno sinhronizovana. Mi smo se davno odselili odavde, kraj 99. početak 2000. Bio sam mali još i nisam razumeo zašto se selimo iz Makedonije. Znači, bilo mi je tata, zašto se selimo, još si ti mali, nećeš to shvatiti.
tata, moram da znam zašto se selimo, svi drugari mi ostaju ovde, familija mi ostaje ovde, šta se dešava, mali si, ne možeš ti da shvatiš. Ja insistiram i posle nekog vremena kaže, dobro, pokušat ću da ti objasnim. Vidi, neke stvari se menjaju u Makedoniji, počinju da dolaze neki ljudi koji su malo drugačiji od nas, koji nisu baš naši prijatelji, to su jedni, pa kako bih rekao, to su jedni loši ljudi. Ja to tad nisam mogao da shvatim. I evo sad sam 20 nešto godina došao kasnije u Makedoniju i stvarno, Skoplje puno Ohriđana. Bio je tata u pravu, bre. Nemojte se čujete što mi je srpski, inače odličan, jer dugo živim u Srbiji. I nemojte da se čujete što mi je humor malo crn, jer dugo živim u Srbiji. Ali jeste okej sa crnim humorom, a? A naravno, živimo na Balkanu, brate. Svaki dan je crni humor ovde. Crni humor možemo samo se pravimo da ga ne vidimo. I evo, otvorite novine, odmah ćete naći neki crni humor. Znači, bila je vest pre par godina da je autobus koji išao od Poljske do Grčke na pola puta se zapalio. Rekao, jebote, nisu ni stigli do mora, već su izgoreli. Jedan fun fact, znate gde se autobus zapalio? U Srbiji. Slučajno ne bi rekao. Oni su u Srbiji nenormalni čovječi, napeta nacija, sa svima da se svađaju i da biju, da se biju, da ratuju, ali opet, da vam kažem, ja i gotim, jer nekako su dobri u duši. Ima taj neki yin i yang kod njih. Ja sam to primetio kad se doselio u Srbiju. Neki lik nas se seče kolima, se dere iz auta, kao, a, mamicu ti jebem. Preko, vidi, svaka čast. Upravo mi je opsao ono najmilije što imam u životu, ali opet tepa je nekako nagaleno, mamica. Znaš, poštuj instituciju majke, jebate. Samo pratite novine. Bila je vest da je paraolimpijac odustao od takmičenja zbog povrede. Rekao, zar nije zbog toga došao je? Dajte, molim vas, čovječe. Kako je život ovde u Makedoniji? Kakva reakcija. Kad biste aplauzom ocenili trenutno život u Makedoniji od 1 do 5, samo studenti onako još aplaudiraju, još se nadaju da će biti dobro. Ne pratite vi. Znate vi koliko sam ja imao cijelo svoje detinjstvo iskrivljenu sliku o Makedoniji? Ne možete da verujete. Ali pričat ću vam o tome kroz par minuta. Pričat ću vam i o crnom humoru dosta, jer, kažem, crni humor je svuda oko nas i svako ima neki razlog zašto u životu vidi crni humor. Stranice mog crnog humora su meni ispisali moji roditelji. Znači, ali sad kako starim, sve više se saosećam sa njima. Znaš sad, recimo, ja sam ih za mnogo stvari, kao mali su me nervirali te neke stvari. Tipa Ćale sedne u kola i treba mu 2 minuta da upali auto. Rekao, zašto, šta radi čoveče, ili priča sa autom. A sad, recimo, dođem, udarilo sunce kroz šoferku, ugrejalo sedište, a meni inače boli donji deo kičme. I sedneš i ovako. Kosmodiske. 2 minuta dok je još ima, dok je zagrejano sedište, ne pališ auto, ne pada ti na pamet, čoveče, da upališ. Znaš, oni sad menjaju ti se prioritete kako stariš u životu, oni sad imaju porodicu, decu, dođu s posla kući, večeraju s porodicom, puste film i nekako se iznena da probude ujutru. Ja mislim da 20 godina unazad nisu odgledali nijedan film do kraja. I svi imamo te traume iz detinjstva, gledaš sa roditeljima film, ostaviš ih na sekund, odeš do WC-a, vratiš se, zatekneš ih ko serijski ubica da ih je ostavio. Kevi ruka iza glave, Ćaletu noga iza leđa, zabalavili, još ti bude krivo, pa probudiš i kao, mama, idi da spavaš, a mama se probudi kao, si normalno viš da gledam film? Tatu ne možeš da probudiš, tatu probudiš jedino kad kreneš ka daljinskom kao, Ovo je sve što imam u životu. Takneš li, jebaću vam svima vatru. I onda krene da spojluje film. Svaki film je za njega, uzet će se na kraju. Ali tata, ovo je Terminator. Znam. Uzet će se na kraju. Štede na svemu, žive u nekim verovanjima. Oni imaju brdo nekih verovanja, ne žive ni po jednom od tih verovanja. Recimo, moja mama veruje da se zdravo hrani. Ona sve kupuje u zdravoj hrani, ali pre nego što uđe u zdravu hranu, ona ugasi cigaru i kako uđe, onako izbacuje dim i kao, 1 milion kocki, molim vas.
ulje, imamo ovo, kako se zove, imamo ovo ulje od lana, imamo ovo od susama, zejtin. Eto, nema nigde sad trenutno, gospođo. Štede na svemu, pre neki dan smo bili u marketu, a račun 250 dinara, mama daje 1000-darku, stisla prstom i ne pušta. Ova kasirka izlači, mama ne da. Rekao, mama šta radi, što se dešava? Kaže, kad se jednom razbije, više nikad nije ista. Rekao, jebote o čemu oni razmišljaju, čoveče, znaš? Prate akcije, ono, 69,99, samo gledaju reklame i zapisuju, 79,99, krastavac, 39,99, ono sve, ovdje na Balkanu sve nešto zarez 99, jebote. Kapiram 50 cent kad bi radio ovdje, bio bi 49,99, ono.